Miljana Kulić već danima proziva produkciju, pa su neki navodno apelovali na socijalnu službu. Miljana se konstantno obraća produkciji za njenog sina Željka da mu nešto fali, pa je i danas tako bilo. Na YouTubeu je isplivao snimak, gde se u pozadini čuje Miljana koja udara jako u kapiju, dozivajući produkciju. Jel me čuje neko? Željku je nestao sok, plače, i mleko. Jel vam je ovo šou? Da pravim dželjanu od sebe, vikala je Miljana.